Na manifestaciji će biti izveden prikaz letenja, dosta zanimljiv program, jedinstvenog karaktera. Na njemu će učestvovati nekoliko akrobatskih aviona sa jako zanimljivim programom. Zatim standardni prikaz letenja sportskih letilica, jedrilica, radiokontrolisanih modela. Tu će biti sa nama i kolega sa vazdušnim balonom. Tako da jednostavno biće fin događaj i zaista mnogo toga za vidjeti. Ovaj miting bi trebao da sadrži nekih 30 letilica, znači gosti koji dolaze iz Slovenije, Srbije, Hrvatske, Makedonije, Crne Gore. Od toga nekih 12-13 letilica će direktno učestvovati u programu, ostale će biti pozicionirane tu na takozvanom statičkom displeju.